Gde ste bili u tom momentu kada je se dogodio atentat na premijera Zorana Đinđića? Prosto ne mogu da verujem da je prošlo 19 godina od ovog nemilog događaja. Kažem, tu su mi svi ti detalji oko svega toga, njegovog tamo prijema i operacije koje smo izvršili, kao da je bilo juče. Ali tog dana, to je bilo negde oko podne, pola jedan, to neko vremena, ja sam se baš u minut. Ja sam izlazio iz operacijone sale da sam završavao jednu operaciju i tamo sam sišao na odelenje, zazvonio je telefon od sekretarice direktora kliničkog centra, koja je me obavestila da moram hitno da idem u urgentni centar razdaljene između klinike kardiohirurgije, gde je moje redovno radno mesto, i urgentnog centra oko 30 metara. Pitao sam gde. Urgentni centar je, kažem, po prostoru dosta veliki. Ma ne, kažem, bit će nam sve jasno, samo vidite tamo. Kad sam izašao iz te moje zgrade, klinike za kardiohirurgiju, odmah sam shvatio da se desilo nešto čudno. Tu je već bilo mnogo ljudi. Bilo je, da kažem, vojnika sa puškom i traljezima. Vidio sam, znači, da se radi verovatno o nekom događaju nemilom, obzirom na vojsku, na policiju, da je bio zabranjen pristup, tu je bila jedna čistina, da sam ja tamo pretrčao, niko me nije zaustavljao, da su shvatili, bio sam uniform iz zelene sale, da sam prethodno operisao. I kad sam ušao tamo u prizemlje, u urgentnom centru, imena soba za reanimaciju. Nisam nikoga ništa pitao, znam, obično tu dolaze povređeni, hitni slučajevi. Otvorio sam tamo vrata i onako bio sam zaprepašćen. Prepoznao sam odmah pokojnog premijera. Ležao je na stolu za reanimaciju, već je bio intubiran, već mu je stavljen, mi to kažemo, dren u grudni koš, iz koga je tamo u neku posudu, da kažem, boca izašlo. Otprilike kad sam ja došao tamo, bilo je oko 600 ml krvi. Bilo je jasno da je on povređen, da je i da ta krv u toj velikoj količini ne obećava neku dobru prognozu. Naravno, nije bilo to dvoumljenje, morali smo da ga hitno premestimo u operacijnu salu. Otvorili smo ga i stvarno našli smo jednu ogromnu ranu na srcu, koju nikada nisam video u životu takvih promera. Mi smo, da kažem, i do tada lečili ubodne rane, rane od oružja, pištolja i tako dalje. Ali ova rana na njegovom srcu, kažem, nije mogla da se poredi sa nekim prethodnim mojim iskustvom, iskustvom mojih kolega. Pomagao mi je u tom trenutku profesor Dušan Velimirović. Bili smo stvarno onako zgranuti da tolika rana možda se napravi na srcu od jednog metka. On ima ulaznu ranu tu sa desne strane grudnog koša, izlaznu ranu sa leve, nešto niže. Znači, pucano je sa neke visine. Kako je on ulazio u zgradu, znači sa njegove desne strane, da li on išao okrenut leđima ili napred, to ne znam, tu sam uvijek bio u dilemi, jer bilo je kasnije da li je atentat izvršen tamo iz Gepratove ulice, da li je izvršen iz Birčaninove. Nije me niko zvao na neko svedočenje, ali dobro, nije to bitno. I preneli smo ga u tu operacijenu salu, otvorili smo ga. Našli smo ulaznu ranu koja je bila ogromna na srcu, 6 x 3 cm, čini mi se, i izgleda rana koja je bila nešto manja. Pun je bio grudni koš krvi, naravno mi smo tu krv evakuisali. Princip je da se krv nadoknađuje preko nekih centralnih venskih puteva. On ima dve linije ulaska krvi, tu je pumpano krv, tečnost, plazma i tako dalje, što je substance koje mi inače dajemo u takvim situacijama. Mi smo relativno brzo ušili tu ranu na srcu, to je bilo pristupačno, međutim, efekat reanimacije je bio jako loš. On ima pritisak 20, 30, kako mi napumpamo krv i tako dalje, tu se nešto malo popravi. Međutim, shvatili smo da on ipak gubi i na nekom drugom mestu krv. Nije bilo